Biciklisti su često teško uočljivi za druge učesnike u saobraćaju, a poseban problem prave noćni uslovi kada je smanjena vidljivost. Taj problem je još veći ukoliko nisu opremljeni odgovarajućim svetlima, belo na prednjoj, a crveno svetlo na zadnjoj strani bicikla i svetlom i uočljivom garderobom. Zajedničkom preventivnom akcijom Saveta za bezbednost opštine Šid i saobraćajne policije policijske stanice Šid, biciklisti našeg grada danas su dobili poklone koji su imali za cilj da im se poveća bezbednost u saobraćaju. Savez za bezbednost saobraćaja opštine Šida u saradnji sa policijskom stanicom opštine Šid vršit će danas i narednih dana edukaciju u vezi saobraćaja, najviše posvećeno biciklistima kao najugroženijoj grupi učesnika saobraćaja. Šta sve sadrži taj paket koji će biciklisti dobiti? Paket sadrži svetlosnu signalizaciju i reflektujući prsluk koji će ih štititi tokom noćnih vožnji radi bezbednosti saobraćaja. U proseku godišnje se u Srbiji registruje oko 1700 saobraćajnih nezgoda u kojima je jedan od učesnika bio biciklista. Ovakvim i sličnim akcijama koje će omogućiti da biciklista bude uočljiviji u saobraćaju sigurno će doprineti da te brojke u budućnosti budu manje.